vremenom radu. I da bome, dete je ispalo plavo, odnosno belo, kao aspirin. Dete sigurno ima plavu krv i onda je logično da se zove Hans. Dete i Hans su podigli u selu kuću na 4 sprata, a u Beču imaju stan. Pa šta će ti stanojka, to jest Berta, tolika kućarina u selu, kad vi živite u Beču? I ko će tu da živi? Neće ovaj da mali Fridrih. Pa, kaže Berta, da bude naša kuća najveća u selu, jer je do sada neki Milorad imao najveću kuću na 3 sprata. Milorad na prvom spratu drži nojeve. Doterao je i 3 kubika peska da bi nojevi zabijali glavu njega. Mislim u taj pesak, ne u Milorada. Valjda to nojevi čine da ne gledaju ovu situaciju u našoj zemlji. A da, na drugom spratu su tovni pilići. A na 3. živi Milorad sa porodicom, sa ženom i 3 dece. Hteli su moji i mene da udaju u selo za nekog mladića. Malo je u godinama, pa ne bira toliko, zato što devojke iz sela beže u grad. Neće da se udaju za seljaka. Ajde, odem ti ja sa mojima na gledanje i da vidiš, nije ovaj momak ni tako loš. Kuća bogata, domaćinska, ali se, brate, mnogo radi. Gde ću ja dete sa asfaltom njivu i u štalu? Vidim ja da mu se sviđam, ali njegovim roditeljima. Pa gledam kako da se izvučem iz ove opasne situacije. Jer je moj otac bio voljan da me ostavi u selu kod momka da skine pripusta. U toku razgovora između naših roditelja, kad se čulo mukanje krave i štale, ja upitah, je li to oca Bleji i koliko je opasila jaganjaca? Za crvenog petla sam pitala, da li je to možda guska? Domaćini se samo zgledaše i rekoše u glas da ja nisam za njihovu kuću. Čuvala bi goveda, čuvala bi goveda, haj čuvala bi goveda, haj preko brda golema, ako ne bi tu bila ja, ako ne bi tu bila ja, haj čuvala bi goveda. I tako propade moja udaja za individualnog poljoprivrednog proizvođača. Ja u gradu imam zemlju samo u saksijama na terasi, a od životinja samo tigrastog papagaja. Mačke i psi naročito lutalice. U gradu su prave divlje zveri i noću su prava napast. Kad ne smiješ da se krećeš ulicama bez lakog vatrenog naoružanja. Ja znam, nije da ne znam za problem u našoj državi, pa onda i za ovo Kosovo. Prvo nam ode jedno oko iz glave, bratska Crna Gora. Pa sad hoće Evropa i Amerika i Kosovo da nam uzmu, a to je srce Srbije, dok ostali organi su kod Šiptara. Pa onda ova tranzicija i naše muke da uđemo u Evropu i evroatlantske integracije. Koliko sam učila u školi, nisam baš učila mnogo, ipak znam da je Srbija u Evropi. Nije valjda u Africi. Mada, po standardu stanovništva, i bliže je Africi. A i videla sam da je jedna Srpkinja rodila crnče. To je možda zbog ovih tropskih vrućina. Budi Bog s njima, sa tim belim svetom
i ostalom Evropu. Sve ja to nekako mogu da razumem. To je sve zbog politike. Ali da toliki naš narod ostane bez posla, pa tu nam valjda nisu krivi Amerikanci i ostala Evropa. Eto moj otac. Ostade bez posla, a i majka ne radi. Višak radne snage. Ja isto ne radim, pa ispada da smo svi neradnici. Otac se nekako snašao. Prodaje na pijaci džiđe-biđe, zaradi za hleb. A gde je zaostalo? Majka mora da ide da čisti po kućama kod ovih novih bogataša koji se obogatiše preko noći. Da zaradi neki dinar i popuni naš mali porodični budžet. Pokušala sam da radim u jednom kafiću. Daj što daš. A gazda kafića posle nekoliko dana kaže mi: daj, da bome, da sam dala, posle bi to išlo s kolena na koleno kao srpske narodne junačke pesme. Dobila sam otkaz jer mi nisam dala. Posle se zaposlim u jednoj prodavnici mešovite robe. A tamo rad od jutra do sutra. Gazda, džuča jedna, došao do para, ko zna na koji način, i kaže za sebe da je biznismen. Pravi je biznismen. Kaže mi jedne večeri da ostanemo da radimo popis. Zatvorio vrata, vidim ja kakav crni popis. On sve obleče oko mene kao mačak oko vruće kaše i ne vadi čačkalicu iz usta. Svu će živu da mi zbode. Ja nekako izvrda, potrfi vrata i zatekam. Teško je danas mladoj, pogotovo ženskoj osobi. Bez posla, bez para, bez perspektive. Ja kada pogledam u svetlu budućnost, padne mi mrak na oči. Sve mi nekako ta svetla budućnost treperi pred očima. Srećem u gradu jednom mladiću. Sviđa mi se i hoće da stupimo u ozbiljnu vezu. Lep on, a lepo i ja. Ali od čega ćemo živeti? Po ljubavi se ne živi, bez obzira koliko ona velika bila. Mora nešto da se i pojede. Ne znam šta da radi. Ne znam kako dalje, a ne znam ni kako bliže. Zavidi moj sestri Berti. Ma neka je i plav, ma neka se zove i Hans, ali samo da sam u Evropi. Tamo je svet.
da posjetim moju drugaricu Valentinu. Ona ima isto lijepo ime, evropsko. Svratim u njen stan i zateknem je. Ona plače. Pa dobro, kažem joj. Znam, ni ti se nisi udala, nemaš posao. Pa hajde smiri se, uistin smo u gorućim problemima. Ma nije to, Stele moja, mnogo veće muke su pitanje. Piju, daleko bilo. Da ti nije neko iz familije napustio ovaj lepi svet, pitam je. Ma nije to, nego ti izgleda ne pratiš zbivanja u svetu, a i šire, kaže Valentina. Ma znam za toliko, Amerika, Irak, pa Kosovo, pa ovi teroristi. Ma ne mislim samo na oružane sukobe, ima tu i gori stvari, kaže mi Valentina. Evo, sva se tresam, kao da sam priključena u struju. Evo, ni kafu ne mogu da ti skuvam. Ma znam, misliš sigurno na ovo globalno zagrevanje, pa ti je žao za javne pingvine i bele medvede. Ma ni to nije ništa, hoće da šmrca Valentina. Pa šta ima gore od toga? Naučnici su utvrdili, ne znam sad za kog poznatog univerziteta i u kojoj poznatoj zemlji, da će čovečanstvo nestati za 1.000.000 godina. Kuku nama, kuka Valentina. Šta kuku nama? Pridruži se, ja njoj kukam. I tako nas dve zapuka smo glas. Jer to nije mala stvar, to globalno zagrevanje. Ej! Pa ja posle tog saznanja nisam mogla ni na pijac da odem. Drugom prilikom, kad smo se našle, Valentina i ja, prošeta smo pored Mlade i u toku razgovora ponovo smo se setile tog globalnog zagrevanja. Kuku nama i javne mi šta nam se spremi. Posle smo sedele na obali i plakale. Kao ona devojka pored reke Pedro koja je isto plakala sa Paolom Coelhom. Moja stvarnost je istinita, a ona je gorka kao pelin. Od maštanja u fakultetu pa do surove stvarnosti u gradskoj mlekari. Doduše, tamo ne muzam krave, ali radim fizički posao po smenama. Jednog dana dođe moj otac sa buvljaka i kaže da mlekara traži 15 radnica. Milojka, da se prijaviš i ti. Ovako više ne ide. Od čega da živimo? Vidiš li ti kakva je situacija? Hajde da mu ispunim želju. Predam dokumenta. Kad tamo pre mene 115 molbi. Zar je toliko ženskih nezaposleno, uglavnom mladih, skoro sve sa završenom srednjom školu? Sad ja molim Boga da me prime. Posle nekoliko dana, otac mi javi da sam primljena na posao i da se javi. Bila je urgencija za neke kandidatkinje, čak i od lokalnih političara. Dokle je to došlo? Ja ga pitam, je li to sredio naš stari kum? Kakvi stari kum, on je smotan ko sajla. Nego onaj drugi, mlađi kum. Izgleda da se u ovoj našoj zemlji ne može ništa uraditi bez kumova. Kao u onim filmovima, kum 1, kum 2, kum 3. deo. Na poslu u početku bilo mi je teško. Drugi ljudi, drugo društvo. Radnici imaju neku svoju filozofiju i žive u nekom svom svetu drugačijem od ostalog sveta i običaja. I šale se drugačije, na njima svojstven način. U mlekari se radi danonoćno, po smenama. Iz smene kući odmoriš se malo, a opet na posao. Ali tako je izgleda, moralo biti. To je moja sudbina i tako će biti.